Poštovani gledaoci, dobar dan. Moje ime je Vesna Radojević, a vi gledate još jednu emisiju Javna odbrana. Solidarnost, jednakost, humanost i jednaka šansa za sve. Ovo su vrednosti za koje se bore sva udruženja mladih iz Srbije. Neka dodaju i volonterizam. Ako sve ovo imamo i dodamo dobru ideju, nedostaje novac. Gde ga pronaći? Za odgovor pogledajte naredni prilog. Opština Novi Beograd verovatno je jedan od boljih primjera snage omladinskih radnih akcija kao čitav grad koji su izgradili upravo mladi ljudi. Danas se od 20-godišnjaka ne očekuju da grade mostove i pruge, ali nekoliko rešenja za probleme u kraju ne bi bilo na odmet. Prva stvar je neko mesto gde bi mogli da se bavimo nekim sportom, konkretno teren za basket, pošto nigde u kraju nemamo nijedan teren, a to je nešto što je onako odlika svakog kraja gde se svaka ekipa skuplja, je obično mesto gde se igra neki sport, a najčešće basket. A da li bi volontirao sada na sređivanju nekog? Da, ja mislim da bi kada bi skupio ekipu iz kraja, da bi svi vrlo rado se odazvali pozivu i da bi učestvovali u tom sređivanju, da bi montirali koš. Uveram da jako puno školskih dvorišta i dan danas moglo bi da bude stožer prosto nekog sportskog života kod mladih, a ne da se tamo okupljaju klinci koji su tek završili osnovnu školu i da tamo piju i puše. Ovako, ja sam iz okoline Lažrevca i smatram da bi bilo lepo urediti jedan park za decu sa posebnim potrebama. Dobre ideje ovih mladih ljudi mogu biti realizovane uz mnogo volje, ali i novca. Zbog toga je nevladina organizacija Građanske inicijative raspisala konkurs za finansiranje omladinskih akcija Mladi su zakon. Trenutno je otvoren konkurs za finansiranje omladinskih akcija do 75.000 dinara. Konkurs je otvoren do 11. maja. Nakon toga izabranih 20 recimo akcija će proći jednu trodnevnu obuku pisanja projekata. Tu ćemo mi direktno njima pomoći na koji način možda ne samo za ovaj konkurs, već za raznorazne konkurse koje postoje, mogu da svoje ideje negde napišu u pravi projekat i apliciraju za dodatna sredstva i nakon ovog programa, da bi se konačno krajem jula odabralo 9 akcija koje će dobiti sredstva i koje će biti finansirane. Tina Marić i njena ekipa su pomoću sredstava dobijenih upravo na konkursu Mladi su zakon sredili letnju pozornicu u Zemunu, koja je i danas u funkciji. U Zemunu je postojao taj jedan park koji je bio u užasnom stanju i mi smo rešili da ga sredimo, preuredimo, sredimo i tu pozornicu i da napravimo mesto na kojem će mladi moći da kvalitetno provode svoje slobodno vreme. I kada se pojavio taj konkurs, to nam je bila idealna prilika da uzmemo sredstva koje su nam potrebna za to, jer tu je bilo zaista dosta posla, od samog sređivanja, čišćenja, uklanjanja grafita, krečenja, betoniranja i tako dalje, do same organizacije, manifestacije, otvaranja te letnje pozornice i predstave koje je otvorila ceo taj prostor. U Tininom projektu je na kraju učestvovalo preko 300 volontera, što drugara iz kraja, što komšija koji su im spremali hranu. Bitno je da su mladi aktivni. Mislim da je grozna stvar što u našoj zemlji se mladi aktiviraju uglavnom kroz političke partije, što smatram da nije dobro, da je mnogo bolje da se aktiviraju kroz nevladin sektor i da na taj način kroz svoje interesovanje ostvaruju sebe, nalaze projekte koje mogu da finansiraju njihove ideje i da ih jednostavno sprovode u delo, da izgrađuju sebe i svoju budućnost i svoju profesiju. A kada mladi ljudi i reše da se uključe u život svoje zajednice, potrebno je i znanje pisanja projekata, koje na konkursu Mladi su zakon mogu i naučiti. Nažalost, vrlo često se desi da mladi imaju ideje i onako žele kao da se prijave i prijavi se, pošto taj konkurs inače ima 2 kruga. Oni posle prvog kruga idu na obuku pisanja projekata i nakon tog drugog kruga vrlo često se desi da oni odustanu. Odnosno, u ovom trenutku oni shvate da ne znam, to ipak zahteva neku odgovornost i da treba ipak tu da zaista posvete jedan dobar deo svog vremena. I vrlo često da li to zbog obaveza u školi ili možda čak samo zbog društva. Bolje, vrlo često se postavlja pitanje kao zašto to da radim, zar nije bolje da sedim i ne znam na Kalemegdanu ili negde za kompjuterom, za Facebookom.
uklanjanje grafita sa govorom mržnje, sređivanje 2 školska dvorišta, fudbalski turnir, izložba fotografija. Sve ove akcije bile su organizovane na prošlogodišnjem konkursu, a ako i vi imate neke slične ideje, imate vremena do 11. maja da pošaljete svoje prijave koje možete pronaći na sajtu građanskih inicijativa. Al drugarstvo duže, duže od života i od smrti i od smrti.